O bre. Divan si ti, dečko, stvarno. Pa šta fali meni? Šta fali, ja? Pa kada ništa ne fali. Za kog navijaš? Između vas dvoje, za koga navijam. Da. Glasam za Ljuba. Jel to kafa sve? Jo, ljubim te konačno. Gdje se kovala kukavice? Ha? Dule sednav na... Jesi stavljala šećer? Ima. Kašekice? Sirup. Okej, okay, hvala. Ako treba? Sedi. Mokra si koda si. Da. Bilo spredoni. Nisam se navlažila. Sve je tišao Karlo. Nijedno. Od kad je tišao Karlo, nijedno. Pa onda si ti uspješna žena. Nije tako traka, no. A kad je bio Karlo tu? Bila si mokra 24 sata. E, to. Čime si ti u životu baviš? Radiš negdje nešto? Kad mi se radi, radim. Kad mi se ne radi, ne radim. A šta radiš? A šta radiš? Po, tako nađe me ko zanima. Radila sam ko novina, koordinator u sigurnoj ženskoj kući, u butiku, tako. U cvećari, radila sam ko aranžer. A to što ovaj pišeš, jel to imaš neku zaradu? Pa eto, prodaju se te knjige. Jel imaš nešto ovo? Milione. Ja pišem, ali... Pa nema milione, ali imam sigurno više nego neka poznata imena. Ja neću da izdajem moju knjigu. Da ono prodajem. Zašto? To ću napraviti par primjeraka. Daš za prijatelje. Pa, ili mojom, ako budem imala decu, prvo bi moje deci ostavila i onda bi dala nekim tako ljudima koji mi znače život. Ali ne bi sad ono koji prodajem svoj život. Ne znam, imam ja masu stvari neobjavljene. Sad kad budem izašla, mislim da ću upisati da završim body art. A šta si završao ti? Joj, svašta. Imam tri škole. Operator numero mašine. Završila sam za kozmetičara, estetičara. A koju sradu završila? Pa tri. Ne slušaj. Koju sradu došla? Škola nega i lepote, kozmetičar, estetičar i operator numero mašine. Akademija. To je. To je ta. Akademiju sam završila i školu negu lepote. Jako sam bila mala. Bila sam prvo u tripu da ću biti stomatolog, pa sam bila u tripu da ću biti frizer, što apsolutno nema veze. Pa da sam mlađa, verujem i da bi sad upisala da dajem ispite. Toliko mi je žao što nisam lekar. To mi je baš onako ono neispunjena želja. Eto imamo jednog lekara pored tebe. Akušera. Ens. A stvarno kad sam gledala prvi put njega, ne znam kojeg, ja sam ako stavila gledam njega, kažem, jao, kako je sladak. To sam pomislila u sebi. Ono, baš je sladak. I kad sam vidjela onda Adu, gledam ga i kažem, ali nešto mi malo se razlikuje. Ova je nekakav prefinjen nešto, ne, ima nešto u sebi. Pa ne znam. Ja sam odmara. A? Kod reka. Ma ovo je, baš su super. Ma imaju, ali okay. Meni ovaj nešto poseban. Iako se čapinjamo i sve to, on je meni baš ono. Pa ne znam i sve što se više džapa, nisam je zanimljivo. Možda neko da bude mnogo, ne znam koliko lep i sladak, ako nema ono osnovno, to je to da umiljat malo, da je pristoje. Onda, onda to je bez veze, ono, šta da je neki grmelj baha, da se dernja, to... Da psuje, da. Ma ima on u sebi nešto, ja sam to provala. Pa ima srce, ali ne mogu da provalim šta to ima. Ma nije, ma nema to... Creva. Nema to veze sa srcem. Neću da vam kažem. Hoćeš da mi otkriješ, žene? Ovo sam samo čačka. Stilj. Šta sam? Stilj. Jo, ono školu sam stilj. Pa je. Sramota ovdje sjedi. Znaš kako? Pa ne. Jesi stiljen. Kad sam u društvu, ako u cijelu. Eni se, jesi stiljen. Šta sam? Stiljen. Znaš školu. Jes. Molim. Misliš? Gdje će misliš? A? Nema mesta. Nema pojma. Vreda nadu. Nanđerost. Divan si ti, dečko, zaista. Yes.
sve pohvala s moje strane. E, zato će on... Ja ne foliram, ja što mislim, ja kažem. Poznala jedne ljetne večeri. Što ste vi? E, reci za šporet, molim te. Rekla sam jutros. I? Zašto se pališ kao šibica? Rekao mi, tražila sam upaljač. I? Ali ove šparice razgoreo. Pa šupriš, veliki brat! Znaš što ti to liči? Nini dava, nini dava. Upali zileno pa crveno. Kao zafatena. Ti si ga upoznala. Uram nas tiši. Jedne. Ja. Ljetne večer. Znaš što je zanimljivo? Šta? Jo, što je zanimljivo, Dragana? Da, stekla sam utjece za par osoba, kad sam ušla u kući, potpuno isto mišljenje imam i sad. Šta je? Potpuno isto mišljenje imam i sad. A o nekim ljudima? Da, na primjer o Enisu. Imam na primjer o Enisu. A šta Enis? Šta Enis? Pa to je Enis. O Enisu. Ko Enis? A o, kako smo lepi. Neću ništa pričam. Natpis govori više od 1000 reči. Pročitaj. A, baš spijan. Ne, znaš što znaš? Ne. Jao, što je lepa kafa. Čekaj, sad znaš šta. Neću da vežbam više po jedno. Neću ni dva puta. Tri puta na dan. Ozbiljno. Dva ili tri puta. Oblaz. Četiri puta. Ne, to je danas uvatilo, šutra ćeš misliti. Ajde da mi, ajde da se klavimo, doći. Da se klavimo tamo, da ispunim to. Da ispunim, ajde. Kao što smo se klavili za ono, gdje smo ruku već. Ne klavim se, jel? Svaki dan, minimum dva puta, ujutru i uveć. Pa dobijem. Klavimo se šta hoćeš, isto kao za ono. Tri, četiri puta. Dva puta minimum. Minimum dva puta na dan. Šta ćeš? Ajde, sve... Hoćemo da uzvraćamo istu foru koji prije. Ajde. Ajde. Sad još veći motiv. Imaš još veći motiv? Da, je čisto, kladili smo se u 100 dinara, ajde. Ne 100 dinara. U 100 dinara, dobro, u 1 euro. Ajde. Ja tebi 1 euro, ti meni 100 dinara. Ja tebi drugaricu. To će i bez opkode. A realno? Realno. Te volim kad tako razmišljaš. Razmišljam se da sam, da je nije se... koji su mi dovoljili da se negadiram zbog njih. Tako, brate, a ne ko sinoć, da ću ja te... Sljedeći put, Manuele... Probaj kafu. Otiću kod velikog brata i pitati da li mi dozvoljava da te malo išklepam. Meni je mnogo Indijane žao što otiš. Ma mene bi samo bilo jako, jako, jako žao jedne osobe da otiš. Manuele. Da, nije bila nam... No, tako... I Enis. Pa bilo bi mi žao i tebe, mislim, nemoj da misliš da ne bi skoro najžalije, ali mislim, pa da, ali mislim bez Manuela ne bi funkcionisao. Mene je Manuel ođe kao sunce. Pa ja ne lažem, ja ne foliram. Ko bi rekao, a? Manuel? Tražio sam niče da... Nemoj, volim vas o tome. Ozbiljno, neću da se prisjećam, ozbiljno. Znači, zaboravi kod lišta. Pogodilo me, mnogo me pogodilo. Enise, kad ti zađeš, kad vidiš da me ne okrivljuju osobe kojima sam ja spasio dupe. Razumeš? I rizikovao ostanak osoba koje su mi mnogo, mnogo dragi. Ma, pusti to, blizance ti mene dobiješ. Blizance, blizance. Ali nisam znao da će tako biti, veruj. Mislio sam da ću ja da budem nominovati. Znam je da ti nisi tako mislio. Ja znam da si ti mislio da će tebe nominovati. Da, da. I malo, moram da ti kažem, iskreno malo ti to glupo što si tako. Uvek moraš da imaš, ne znači to da ti nekog mrziš. To što ćeš ga nominovati. Jednostavno, takva je igra, razumiješ? Tako što, nisam, verujem i... I verovatno bi ti bilo...